Znači, imamo toliko zdravstvenih radnika koliko ovih godišnje napuštaju Srbiju, da ovu zemlju neće imati ko sutra da leči. Ljudi će u bolesti i samoći umirati. 60.000 ljudi mlade i srednje generacije, čitave porodice napuštaju zemlju. To ne bi izdržala ni mnogo veća zemlja, ni Kina, ni Indija, ni Rusija, ni Amerika. Nemamo mi toliko glava da bi mogli tek tako lako da ih izvozimo, nakon što smo ih školovali. Neće imati ko sutra da nas pogleda, da nas leči, da vodi ovu zemlju. O tome moramo da mislimo. Zato smo ovde. Ovo nije stvar klasične političke borbe. Ovo je pitanje egzistencije. Ovo je pitanje hoće li nas naše Srbije sutra biti, hoće li nas biti kao naroda i hoćemo li biti koliko toliko normalna država. Ljudi, nije vreme za velike priče. Srbije zove. Vreme je za akciju, vreme je za šetnju. Živeo Pirot, živela Srbija!